Mislim da sve potiče, iskreno da budem, od mlađih kategorija i ljudi koji rade sa tom decom. Treneri koji treba da rade s tom decom su jako, jako loše plaćeni. To je čovjek koji treba da bude, jel, 30 plus, možda 25 plus, ali eto tih godinama. A on tada već treba da formira porodicu i sad treba da radi za 300, 400, 500, 600 evra. Taj posao koji je 24/7. Ako hoćeš da budeš u sportu, ti moraš neprekidno se usavršavaš, neprekidno da radiš na svom znanju, da budeš posvećen, da planiraš treninge, da budeš u sali maltene ceo dan sa tom decom da radi. Zašto bi to neko radio koji je kvalitetan za taj novac? Neće.